Ok, deco, upoznajte vašu novu drugaricu Leu. Zdravo razrede, ja sam Lea Aguilera. Lea, Lea, to sam ja! Sedi Lea. Posle 4 časa. Ok, deco, tako, kao što sam mislila. Dakle, zvonila i sad treba da odete, da ostanete ovde na odmor. Tako je bilo i u mojoj staroj školi. Ma, baš me briga, zavala me uvo. Pa, Lea, zašto si se preselila iz škole? Da, šuti luzeri i poveri se! Aha. Da, pa zaljubila sam se i onda su me svi zezali preko Facebooka, Twittera, Instagrama i svih društvenih mreža. Pa to nije u redu. Ćuti, luzerko, želim da čujem! Da, i onda sam se zato preselila ovde i promenila sam profil na Facebooku, Twitteru, Instagramu i na svim društvenim mreža koje ja imam. Pa super. Da, dobro onda. Šesti čas. Ovako, ko će da mi uradi kvadratnu jednačinu 1.8? Ja, ok, Lea, ajde. Wow, jedan moj čak nije tako brzo radio. Čudno. Ok, deco, sad možete da idete kući. Lea, hoćeš kod mene? Može? Ne, ideš kod mene, ne, kod mene. Ide kod mene. Vi luzerki nikad nećete upasti kod Lee. Ajde, deco, samo idite. Nećete nikad luzeri upasti kod Lee. Hajde, Lea, idemo kod mene. Ajmo ti ja da se nađem. Čekajte me, ja sam tvoj brat, Seko. I vi ste stvarno svi luzeri. Ali zašto nas uvek svi su luzeri? Ne. Hej, vi sklonite se! Hajde, Lea, hajde! Hajde, pređemo ulicu. Sami, da, hajde. Hajde sad ti. Ja ne znam, moram da pogledam levo desno. Wow, baš ti je lepa soba. Hvala ti. Pa, hoćeš da se učiniš? Hoćeš da se učiniš u bandu loših devojaka? Da! Otkud sam se vi stvorile? Banda loših devojaka se uvek okuplja. Tako je, da. Okej. Pa ne znam baš. Slušaj, šta se podrazumeva ako si u bandi loših devojaka? Treba svu decu koji ti mi kažemo da su luzeri, ti ih zoveš luzeri. Pa ne znam baš. Ma hajde. Ako je tebe banda loših devojaka zezala, zašto ti sad ne postaneš loša devojka? Da. Pa ne znam baš. Hej, ako nisi loša devojka, onda ćemo te nazvati luzerom. Ne, nećemo. Ona je najpopularnija devojka u školi. Može svašta da nam uradi. Izvini. Dakle, da li hoćeš? Molim te. Da li hoćeš? Ne znam baš.